Poštovani gledalci, dobroveče, pratite emisiju Gost Kopernikusa. 12. revija pozorišnih predstava Teatar na pravom putu otvorena je u Šabačkom pozorištu. Na samom otvaranju je predstavljena i izložba o Miri Stupici, nakon čega je izvedena premijerna predstava Život je san. Uručena nagrada Boris Kovač, koja ove godine je pripala Kosti Pavloviću za muziku u predstavi Perikle. O novoj sezoni, o premijerama, ali i glumačkom životu uopšte pričat ću ni sa kim drugim nego do glumačkim parom Tomašević, Anetom i Ivanom. Dobroveče i dobro mi došli. Dobroveče. Evo, svi smo još uvijek pod utiscima otvaranja nove sezone. Hoćemo na samom početku kažemo kako je to proteklo. Izložba Mira Stupic, posvećena Miri Stupici, predstava Život je san. Kakvi su utisci publike, ali naravno i vas glumaca? Ivane, hoćemo od vas. Može. Pa eto, već nekoliko godina Šabac svaku svoju novu sezonu, dobro, Šabačko pozorište počinje ili nekom izložbom ili nekim prigodnim programom, što je lepo obeležiti početak rada u sledećoj godini. I mogu da kažem da je to velika i čast dobiti izložbu posvećenu Miri Stupici. Naravno, to već je iskorišćeno i da se dodele nagrade Boris Kovač, a i one koje nisu dodeljene našim glumcima sa raznih festivala tokom godine. Mislim, nisu primljene. Eto, iskorišćena je prilika da se dodeli nagrada Zoranu Karajiću, koji je dobio za najboljeg direktora pozorišta ove godine. Onda dobio je nagradu za glumu na festivalu u Bugarskoj, u Racu. Nagrade Nikiti Milivojeviću za režiju predstave Perikle sa festivala Joakim Vujić i isto sa festivala u Bugarskoj, u Racu. Zatim nagrada za ceo ansambl predstave Perikle. Onda Kosti Pavloviću za takođe za nagradu za muziku, odnosno za muzičke efekte i sam taj tonski doživljaj u predstavi Perikle, isto na festivalu u Bugarskoj. I naravno na kraju nagrada Boris Kovač, koja se već 12. godinu dodeljuje. Ove godine umetničko veće je došlo do zaključka da bi nagradu trebalo dobije Kosta Pavlović. Naravno, predstava je ono što je mnogima najvažnije. Hoćemo da malo pričamo o vašim ulogama u predstavi, kako je proteklo samo izvođenje, pod kakvim su utiscima ljudi koji su bili u publici. Aneta, hoćete vi sada? Evo, mi smo opet imali veliko zadovoljstvo, mi stariji koji poznajemo Aleksandra, Sašu Lukača, već 30 godina, da ponovo radimo s njim. On je u Šabačkom pozorištu napravio nekako svoje prve značajnije rediteljske korake te 83. četvrte, pete godine. I onda je otišao u Kanadu i tamo živi i radi već preko 20 godina, predaje na akademiji njihovoj, doktorirao je na Bertoldu Brehtu. Mislim, jedan stvarno i pametan i inspirativan reditelj. I pritom veliko dete, mislim, čovek s kojim je stvarno uživanje raditi jer je pun pozitivne energije, voli da se igra, da se šali, da stvarno daje veliku slobodu glumcima i stvarno je veliko zadovoljstvo raditi s njim jer su probe opuštene i dođe se i tako do nekog rezultata. Život je san je jedan od najlepših tekstova u svetske klasike Pedra Calderona de la Barke, nastao krajem 16. veka. To je jedna priča o jednom čoveku koji je rođen kao kraljev sin, ali zbog gramzivosti kralja on je bačen u tamnicu, to je držan je u kavezu kao životinja godinama i onda žele da ga vrate. I taj njegov sukob sa stvarnošću, izlazak u svet, u stvari za njega je veća opasnost nego da je
u kavezu. Mislim da ne otkriva mnogo, ali mislim da je vrlo zanimljiva priča. Saša je to uradio na malo drugačiji neki način. On je sve to nekako napravio sukob modernog i onog iz tog doba i ispalo je to što je ispalo. Nadam se na radost publike. Što se likova tiče, ja evo treći put u karijeri igram mušku ulogu. Dobro. Ne znam zašto me reditelji tako sve više me vide u tom svetlu. Šalim se. Dobro. To je duplo veći izazov. Postoje recimo neka pitanja zašto žene da igraju muške uloge, a niko se pritom ne pita zašto muškarci igraju ženske. Zašto vi u jednoj predstavi date muškarcu da igra jednu od 20 velikih ženskih uloga, što je neuporedivo manje od velikih muških uloga koje postoje u svetskoj dramaturgiji, pa date recimo muškarcu da igra gospođu ministarku. To onda nije ništa loše, a ovo se svi pitaju zašto. Da. Dobro, mislim, to na meni je da to opravdam ili ne opravdam. Meni je, kažem, to bio veliki izazov. Ja igram komedijaša, lakrdijaša, Klarina, slugu gospodarice Rosaure, to jest princeze Rosaure, koja dolazi na taj dvor preobučena takođe u muško. Ali, kažem, dosta sam otkrila. Vrlo zanimljiv lik, čak i pomalo tragičan na kraju. Ivan će da priča o svom liku. Naravno, Ivane. Dosta muzike je prisutno, je li tako, zanimljivi kostimi, sve specifično. Kažite nam, kakvi su vaši utisci, kako je po vama proteklo ovo nešto o vašoj ulozi? Pa evo, malo kad smo rekli već kostime je radila Selena Tomašević. Ovo je već njena, ja ne znam koja predstava u Šapcu. Što se muzike tiče, muzika je izbor reditelja. Dobro. I on je naravno po svom osjećanju, po svojoj ideji, potrebama za predstavu napravio taj izbor. To je, ajde da kažemo, moderna muzika, iako je priča iz onih vremena, iz 16. veka, ali to je zato što je reditelj htio da napravi sukob tog modernog, današnjeg, sa onim tradicionalnim. Eto, kad smo već kod toga, nosilac tog tradicionalnog je lik Klotaldo, kog ja igram. To je jedan, možemo reći, službenik na dvoru, upućen u tajne i kralja i tog novog kraljevića, neko kome su dostupne sve informacije, sve intrige i neko ko pokušava da to kanališe onako kako misli da treba. Pritom Klotaldo je za pravdu, da bude sve kako treba, da država napreduje, da dvor napreduje, ali jednostavno u takvim okolnostima gde kralj ima apsolutnu vlast i kralj postupa po svojim zamislima, pritom je kralj često pod uticajem i sujete, slave, raznih opijata. Naravno, to je sve metafora i hajde da ne otkrivamo sada gledaocima kako se sve to završava, ali sve ovo što smo rekli i Aneta i ja daje neku osnovu za vrlo zanimljivu priču i nadamo se da tih oko 2 sata koliko predstava traje, da će publici biti zanimljivo. Kakvi su utisci bili kada su Šapčani pogledali upravo ovu predstavu? Jesu vam nešto, naravno, sigurno su vam rekli? Nemamo mi još baš sve informacije od sinoć, to noćas je bilo. Sinoć je bila premijera i to su bile uglavnom zvanice iz Beograda. Malo je tu bilo publike naše pozorišne. Prave publike. Ali prva prilika je 13. pa onda 27. kad ćemo imati. Ja bih samo htjela da kažem još nešto vezano za predstavu, a to je da mi je mnogo drago što u ovoj predstavi imamo divne mlade glumce, kolege
ja bih da ih pomenem, jer su stvarno naravno, oni budućnost mm-hmm. našeg teatra. To su Strahinja Barović, koji igra ulogu Astolfa u ovoj predstavi, jednog od dva pretendenta na presto. Zatim Kristina Pajkić, koja je to bila master predstava, mm-hmm. ona je na premijeri, kako kažu, masterirala, dobro. Znači sad je master glume. Mm-hmm. Sa desetkom. Zaista jedna divna devojka koja je već duže vreme kod nas, neka, nije zaposlena zbog ovog zakona, mm-hmm. kao i ni ostali mladi ljudi, Strahinja jeste, ona nije. Jer sad je zakon takav, da. Ali nadamo se da ćemo uskoro imati mnogo mladih glumaca. Zatim Miloš Vojinović, naš Perikle, koga svi znamo, Nikola Breković, koji igra ulogu naratora, koji isto zaslužuje sve pohvale, zatim Ivana Jokić, Ivana Terzić, koje su se već oprobale mm-hmm. u našim predstavama. Jeste poznate. Mm-hmm. Da. Lazar Maksić, isto jedan sjajan mladi glumac koji mislim da ima veliku budućnost. Svi oni imaju veliku budućnost, ako budu imali prilike. Mm-hmm. Nisam da nekog zaboravila. Mene? Miloš Strahinja, Laza, Johnny. Neće se naljutiti sigurno. Pa, ste... Lepo je da sve pomenem naravno, stvarno, zato naravno. Što kad imate osnovu čvrstu od nas starijih, podršku. I imate te mladu svežinu, te mlade ljude koji treba da budu budućnost našeg pozorišta, onda je sve lako. Mm-hmm, naravno. Onda... Ali kad smo već kod mladih, htio bih samo da kažem, malo pre smo opominjali i Nikitu i Lukača. Kokan Mladenović je često radi u Šapcu i u planu je opet da dođe. Oni su... To je Aneta reče za Lukača, da je svoje prve značajnije režije ostvario u Šapcu. Tako je bilo i sa Nikitom, a i Kokan je negde na početku počeo saradnju sa Šapcem. Tako da i svi ti reditelji su ostali u stalnoj vezi i uvek se vraćaju, rado vraćaju u Šabac i po pravilu prave uspešne i dobre predstave. Što samo govori da Šabačko pozorište, što se ansambla tiče, održava taj kontinuitet kvaliteta, jer niko od tih reditelja neće doći u pozorište gde nema neku sigurnost, gde nema potencijal. Jednostavno, niko neće da stavi svoje ime ono, na kocku. Naravno. Šabačko pozorište imalo od uvek dobar ansambl i svakim podmlađivanjem on bude još bolji. Naravno, mnogi više nisu tu mm-hmm. iz ovog ili onog razloga. Mi smo još uvek tu, ima nas koji smo već 20, 30 i više godina tu i činimo mm-hmm. srž. Koji ste se održali. Ali ovi mladi su nam stvarno potrebni. Dobro, hoćemo da kažemo 4 premijere na reviji, 8 ukupno u sezoni, ukoliko se ne varam. Koliko je to nezgodno, koliko je to teško za izvesti? Hoćete da nam kažete kako sve to izvodite, kako uspevate? Radom, samo radom. Dobro, pripreme i tako dalje. Pa mi smo nekako u treningu već mm-hmm. godinama. Mi smo navikli da vrlo malo imamo perioda kad smo baš ono slobodni, pa nemamo šta sa slobodnim vremenom. To prosto ne postoji. Ja mislim da to je dobro, da pozorište mora da radi. E sad, koliko smo mi umorni, neumorni, to je individualno, ali jedna kontinuitet mora da postoji. Naravno. Postoji jedna rečenica Karola Čapeka, glumac je nesrećan kad mnogo igra, kao što je svako nesrećan dobro. Kad mnogo radi. Naravno. Ali je mnogo nesrećniji onaj koji ne igra. Četiri premijere, mi smo imali ovu premijeru, Živeti san, sledeća je mm-hmm. premijera Deja vu, to je koprodukcija mm-hmm. Novi Pazar i Šabac. I Kruševac. Da. I Kruševac. Onda je... Sara Bernar je predstava koja u Šabačkom pozorištu
će imati premijeru i koja će ostati na repertuaru, inače to predstava iz Beograda. I na kraju festivala Barović i otac i sin će Klub se pojaviti. Klub ljubitelja Smene Osina, tako? Da. Hoćemo malo da predočimo čisto gledaocima Klub ljubitelja Smene Osam. E, mi ne znamo jer samo njih dvojica igraju, oni probaju na miru. tako da. A mi smo stalno smo u toku su probe, pošto predstave koje igramo na ovoj reviji nisu igrane dugo i onda moramo da ih da se podsjetimo, da ih obnovimo. Imamo mnogo predstava na repertuaru i kad se izvrte sve, onda stalno smo u nekim probama. Došli smo godišnji odmor, a mi smo imali premijeru recimo Revizora za Jugoistok i odigrali jednu reprizu i nismo imali nekoliko meseci predstavu i onda moramo da se podsjetimo jer i nju igramo sad ovih dana. Tako da radi se punom parom, ali mislim da je dobro da se radi, naravno treba da se ima i slobodan dan. Hoćemo malo da spomenemo i predstavu Deja Vu, radite u saradnji sa regionalnim pozorištem Novi Pazar i kruševačkim glumcima, je li tako? Hoćemo malo da kažemo kako izgleda ta saradnja. U Novom Pazaru je odigrana u ponoć predstava, koliko se ne varam. Je li tako? Pa da, sticajem okolnosti, premijera je bila zakazana, ne znam tačan datum, koji je... Jun neki. Dobro. 7. juna. Tog datuma je jedino mogla da bude premijera, a tad je već u to vreme počeo veliki praznik, Ramazan, i to je jedino vreme bilo koje je moglo da odgovara publici da dođe na premijeru. Nama nije smetalo, bilo je baš zanimljivo. Uopšte ta praznična atmosfera u celom gradu koja treba mesec dana, ali prelepo je to i osetiti i biti tamo, doživeti to. Celu tu atmosferu. Da, i završiti jedno veče premijeru, pozorišnom premijeru. Je li to prvi put da ste igrali u ponoć predstavu? Pa ne, dešavalo se, pa igrali smo i pozorišne maratone, kad se igra i u 2 ujutru. Bolje u ponoć nego u podne, meni bar. Aha, dobro. Eto, kad smo spomenuli i Strahinju Ljubišu Barovića, otac i sin, moramo da povučemo i tu paralelu muž i žena, kako je to igrati i u istoj predstavi i uopšte u pozorištu. I još da vam ćerka radi kostim. Jeste. Mnogi kažu ne bi radila zajedno sa mužem u istoj firmi, eto vi. A to onda nešto nije u redu s njima. Dobro. Meni to nije strano jer su moji pokojni roditelji bili takođe glumci i radili su zajedno i čak sam ja jedno vreme radila s njima zajedno, onda sam ja otišla u Šabac. Dobro. Meni to ima prednosti, velike prednosti, mnogo više nego mana. Mana gotovo da i nema. Prvo, nekako za ženu je to prosto, znate, to su putovanja, to su vraćanja kasno. Prvo sa te strane, mislim, nekom to izgleda smešno, ali drugo, vi uvek imate konstantnu podršku. Bilo ko da je u pitanju. Vi sigurno znate da postoji bar jedan čovek, postoji mnogo dobronamernih ljudi, naravno, i kolega, ali taj jedan koji je vaš, taj vam sigurno najbolje misli. Tako da je i to neka vrsta sigurnosti. Mnogi pitaju da li se vi kući preslišavate, da ne. Ja se nikad ne preslišavam, ne volim da se preslišavam, mene to zbunjuje. Ja kad stanem na scenu i prošetam svojom nogom, ja se setim svega gde šta kažem, da li razgovaramo kod kuće o ulogama, pa ponekad razgovaramo, ali uglavnom sad kako je ovaj tempo ovakav, sad ima i mnogo predstava u kojima i ne igramo zajedno, ne mnogo, ima 2-3, prosto znate, ja kad dođem kući s probe, ja imam drugi posao da radim kod kuće. Ja nemam sad vremena tu da se nešto mnogo udubljujem, da raspravljamo. Ako imam neki problem ili on, ja pitam šta misliš ovo, ono, naravno to... Još tu funkcioniš.
naravno svako od nas je manje ili više na neki način sujetan i onda je uvek kada vidite da nešto nije u redu, pa hoćete kolegi da skrenete pažnju na to iz najbolje namere. U redu. Pošto atmosfera može da bude malo narušena u tom trenutku ili tako dalje, svako od kolega različito reaguje. Pa onda mora da se napravi uvod, ograda, pa da se to lepo kaže. Da se priđe polako, jel tako? Polako između nas dvoje nema nikakve ograde nego odmah. Što su ti procesi rada jako delikatni i ljudi budu jako ranjivi. Znate, vi kad nešto radite, istražujete, a to je podložno... Ulažete puno sebe. Podložno je kritici, sve je podložno kritici, ali to što je izloženo pred očima publike najviše. I onda ljudi stvarno... u nekom trenutku ne mogu da podnesu, ja isto, svako od nas, da mi neko sad tu nešto... Non stop. Iz tog razloga je dobro da imate nekog svog najbližeg koji može da bude i navijač, koji može da bude i pristrasan, sve je to normalno. Naravno. Ali koji ipak iz dubine duše kaže najiskrenije. Mada i tu treba voditi računa, jer zavisi kako kažem, zavisi da li ću imati ručak u kući, neće imati. Pomenuli ste kritike. Kako prihvatate kritike? Vašem poslu dobre, ali i one loše. Je li bilo loše kritika? Bilo je. Pa, no, to je normalno. Kritika zavisi od onog što vi uradite, ali zavisi i od kritičara. Zavisi od niza faktora. Da li kritičara to veće boli zub ili boli glava, da li je dobio na lotovu ili... Da li vas pogađaju kritike loše? Kako ih prihvatate? Ja kritiku svaku i dobru i lošu prihvatam negde do 50%. Dobro. I uglavnom mi služi da oslušnem kako je taj čovjek uopšte percipirao taj događaj. Jel porazmislite? Da. To je cilj kritike. Neko je odbaci, jednostavno kaže ne. Nekada više, nekada manje. Pa to ne valja. To ne valja. Ne valja ići u krajnost. Ne valja. Ima kolega koje obe ručke i bez ikakvog razmišljanja prihvataju sve dobre kritike, a odbacuju sve loše kritike. Treba da budu, dragocenije su one loše kritike, bez obzira iz kog razloga su upućene. Dešava se često da kritičari, a tako je svuda, mislim, iz razno raznih razloga, iz nekih interesa svojih, iz... Brojnih razloga. Naravno, da ne govorimo sad o tome, ali ne napišu baš onako kako stvarno misle, ponekad malo ulepšaju, ponekad malo napadnu više, ali bez obzira na to, u svemu tome što oni kažu i napišu, glumac to treba da propusti negde, da se preispita i kroz neki filter da to prođe, jer može da mu pomogne. Predstava nije završena premijerom, to je samo jedna faza završena. Vi možete da čujete kritiku o predstavi na 50. reprizi, pa da vam bude dragocena, da još nešto popravite, iako, recimo, to hvale svi, ali uvek može bolje, uvek može nešto novo. Ništa, niko sem mene ne zna kako sam ja bila. Upravo to. Ono što ja osjećam u sebi dok igram može da bude kad će da se završi, šta ovo radim, ili da bude lepo mi je. Mislim da je to to. Ako ja mislim da je to to, stvarno iskreno i tako osjećam, nije bitno šta drugi misle. Ja možda mogu da pogrešim u nekoj sitnici, ali ono osjećanje koje ja imam, svi mi dok igramo, ako se ja u tome osjećam lepo, ako ja mislim da sam dostigla to što ta uloga zahteva od mene, onda je to relevantno. Uz sve ove stvari koje služe da se popravi nešto. Isto tako neko može da kaže, jao, bila si divna, a ja kažem, aha. Ali dešava se i to, dešava se i to da glumac posle predstave, kad se završi predstava, u garderobi
kaže pred svima, jo, što sam bio grozan večeras. Dobro. A onda dođu neki ljudi, čestitaju, koji su fascinirani, bravo, kako si uradio ovo, kako si uradio ono. I obrnuto. Dođe glumac, kaže, uvod sam večeras uradio. I izađe, niko ništa ne govori, ne pominje. I to je jedna pravilo, pokojni kolega Cane Fireunović, jedna od legendi Šabačkog pozorišta, je govorio nama mladima to vreme, nikada posle predstave nemojte govoriti šta osjećate, da li ste dobro ili loše. Da. Ili ako treba da kažete, uvek recite, dobar sam bio. Aha, dobro. Ivane, počeli ste da se bavite i režijom. Bili ste u, gostovali ste i u Bogatiću, je li tako? Kažite nam kako to napreduje, odakle uopšte želje za tim? Pa, počeo sam da se bavim režijom kad sam počeo da se bavim i glumom. Dobro. Jer u velikoj meri svaki glumac koji radi posvećeno, iskreno svoj posao je i sam sebi i reditelj, režiser. A reditelj predstave je tu koji će ceo taj projekat, tako da nazovemo, da ima onako na globalnom nivou i kome ćete vi svoju ulogu koju sebi izrežirate da ponudite. A on će da je uklopi i da vam savjetuje šta u svojoj režiji prema svom liku da promenite. Ja sam, ne mogu da se setim kada sam prvi put režirao nešto dobro, kao reditelj. Dobro. Uglavnom, predstave u našoj sceni Maska. Režirao sam i u pozorištu, ali od predstava za decu i još nekih, a sa amaterskim pozorištima u Bogatiću i Prnjavoru sam počeo pre 3 godine i sada evo četvrtu radimo i mogu reći da mi je to veliko zadovoljstvo. Obično kad krenem tamo, dobro, pada mi teško to posle proba, putovanja i baš mi je teško da krenem. Ali tamo kad odem s njima, to je neverovatno. Tako se nekom energijom napunim i presrećan sam i vraćam se kao da sam se preporodio. Jer to znači da svi idemo malo u Bogatić, pa... Oni su sjajni, pa oni su jako talentovani i vole to što rade i rade to iz ljubavi i stvarno postižu velike uspehe, stvarno su odlični. Želja, je li tako, sigurno da presuđuje? Pa da, da, ta ljubav i naravno rad. Dobro. Poznati ste naravno po igranju u serijama, filmovi su tu, reklame. Hoćemo da kažemo nešto o poslednjoj seriji Sinđelić, ili tako, Aneta, vi dalje snimate. Ja. Šta očekuje nas dalje? Mnogi ljudi je gledaju, zaista popularno. Jeste, ja sam iznenađena. Mm-hmm. Ja priznajem da nisam gledala ranije. Dobro. Prosto nešto termini, mi je to išlo jednom nedeljno, a to je bio valjda dan kad smo mi uveč imali predstave. Ni Seranove nisam gledala, pošto su Sinđelići u stvari Seranovi, da, samo na srpski način i rade se po licenci. Ja sam zapanjena koliko je to gledana serija. Mislim, sad i ja gledam prosto da vidim u čemu igram. Taj poziv je došao potpuno iznenada. Rediteljka jednog ciklusa je bila Suzana Purković, koja je gledala neku našu predstavu Šabačkog pozorišta i tamo kad im je zatrebala glumica za lik Jefimije, nastavnice veronauke, ona je predložila mene i mene su pozvali preko pozorišta, našli. Ja sam otišla bez castinga tamo, znači sa već dobijenom ulogom. I mislila sam da je to neka uloga mala, da to nešto, 2-3 epizode, eventualno. I onda moja ćerka rekla, pa ti znaš šta je to? To je ona, ne znam kako se zove u Seranovima, Lupe, dobro, ili tako nešto. Dobro. Koja se kasnije uda za onog brata drugog i postane deo porodice. I da, onda sam ja vidjela kako moj lik raste. I stvarno mi je još uvek
veliki šok kad me zaustavljaju na ulici deca, traže da se slikaju, mislim, ali drago mi je, drago mi je prvo zato što je to zaista zanimljivo iskustvo. Ja sam igrala ranije možda jednoj, dve epizode Srećnih ljudi, u jednoj TV drami Svadbeni marš, ali to je bilo davno. Dobro. Ovaj, i nisam ja mnogo s kamerama imala iskustva. Međutim, to je toliko lako. Ja sam mislila da je to užasno teško. To je toliko lako kad uđeš u taj štos. Stalno sam govorila kako ljudi snimaju filmove u pozorištu, ti radiš ulogu, pa sve po redu, pa probaš, pa to igraš, a ovamo snimaš 16. scenu, pa prvu, pa 18. I srckano. Ali to je mnogo, mnogo jednostavno kad uđeš u suštinu toga, kad shvatiš. Jedino što je malo naporno jer se po ceo dan tu snima, pa se čeka, pa ja putujem. To je malo, međutim, mnogo se radujem kad idem i divno su me prihvatili sve kolege i, kažem, taj lik se sad razvija u jednom pravcu, sve više i više dogodovština oko njih dvoje, oko Jezde i Efimije. Tako da, sad snimamo četvrtu sezonu koja će imati 70 epizoda, znači snimanje će trajati do maja. Zaista odlično. Glumačka ekipa, eto, rekli ste da su vas odlično prihvatili, dosta mladih glumaca, dece. Kako oni rade, kakva je saradnja sa njima? Oni jadni već treću godinu, to četvrtu snimaju sad, oni su porasli u toj seriji. Izvini, ja sam pitao ovu malu Terezu što igra. Kako sa školom? Pa, kaže, idem ja u školu. Kaže, idem, skoro svakog utorka idem u školu. Oni su preslatki, oni su stvarno toliko prirodni i dobra su deca. I onda ovi mladi glumci, Vučić Perović koji igra Metodija, pa Luka Raco koji igra Ristu, pa Brankica Sebastijanović, Dragana Vićalović. To su sve toliko divni mladi ljudi, prijatni, bez ikakve prepotencije, bez ikakve, potpuno operisani od nekih stvari, da zaista, a da ne govorimo o Voji Brajoviću, Borisu Komneniću, koji su predivni. Ove godine ne igra više Snežana Bogdanović Lilu, već igra Branka Pujić. Žao mi je zbog Snežane, koja je zaista isto bila prema meni divna, ali Branka je isto preslatka. Naravno, i svi oni šminkeri, i svi ljudi u ekipi, toliko su svi prijatni, toliko su svi lepo raspoloženi, da je zaista pravo zadovoljstvo biti tamo. Ivane, vi ste snimali filmove, ili tako? Kakva je po vama razlika, pozorište, film, šta je teže, kakvo iskustvo imate? Sad, u pozorištu je jedno zadovoljstvo igrati pred publikom uživo. Osjetiti reakciju, je li tako? Da, osjetiti reakciju, ali je proces rada dosta duži. I naravno, ne završava se sve jednom predstavom, nego predstava živi svoj život do 50. 100. 200. izvođenja. A na filmu je to dosta lakše u tom smislu što završite snimanje jedne scene, sklopite te strane i više ih nema. Ali, mislim, zadovoljstvo je i jedno i drugo. U lepim okolnostima, u lepom društvu, među pravim profesionalcima je milina. Kad svako svoj posao obavi i radi kako treba, onda nema problema. Samo još nešto u to pozorište, film. Pre neko večer je bio film Charlie Chaplin sa Robertom Downey Jr. I sad kad pozivaju Chaplina da dođe u Hollywood, a prijatelj ga pita šta ćeš tamo? Pa kaže, pa ovaj moj prijatelj je bio tamo i postoje glumac, kaže, pa onda nešto valja, on bi igra u pozorištu. Naravno. Koliko danas, da li se dovoljno snimaju serije, filmovi domaći, naravno, koliko treba toga još publici nekako? Svi osjećamo žeđ za domaćim filmovima.
Publici je uvek potrebno nešto novo, ali nažalost... Kakvi su uslovi? Nema, kod nas nema dovoljno novca. Ja sam imao, eto, sreću i priliku da radim sa Italijanima i u Italiji. To je potpuno, potpuno drugi svet. Mada i oni nemaju novca da se razbacuju, ali u odnosu na nas to ne može jednostavno da se poredi ni u produkcijskom smislu, ni u honorarima. Kod nas se dosta improvizuje. Srećom, mi smo talentovani za to. Uopšte, kao narod. Kod njih se radi dosta ekspeditivnije, dosta ozbiljnije, dosta brže, jer su svi svesni toga da svaki sekund košta mnogo, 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 mnogo. I naravno, sve to u produkciji, recimo, ja sam radio jedan film u produkciji De Laurentisa, kad kažete i u Italiji De Laurentis, to je, to bogovi. Pa da, ali tamo glumac jednostavno ne može sebi da dozvoli da dođe na sete, da dođe na snimanje, da nije siguran u tekst ili da nije savladao to što treba da uradi. Retko, retko, retko kad se desi da se scena ponovi zbog glumca. Ako se ponovi, ponovi se više zbog tehničkih problema, svetla ili tona ili tako. A kod nas se to podrazumeva. Glumac je zakasnio, pa je došao malo pripit, pa je ovako, onako. Ali, uslovi u kojima se radi tamo za glumce su neuporedivo bolji. Recimo, tamo postoji ekipa koja ispunjava želje glumcima. Svaki glumac ima svog vozača koji u slobodnom vremenu je na raspolaganju. Moj vozač je bio, igrom slučaja, vozač Silvesteru Stallone za film Alpinista, koji je sniman isto gore u Cortini d'Ampezzo. Je li to još uvijek nestvarno u Srbiji? Je li to mnogo daleka budućnost? Pa jeste. Jeste, mada se neki glumci koprcaju, pa pokušavaju, zahtevaju to, traže. Pokušavaju. Ali to im... Kod nas to nije taj mentalitet. Naravno. Kod nas u glumci još uvijek komedijaš. I onda ja ne mogu da shvatim da postoji čovek, da kada mu se sve to pruži, kada mu se sve to da, kada mu se sve to obezbedi, da dođe nespreman. Pa stvarno bi bilo... Stvarno bi bilo sramota. Naravno. A ima priča, pokojni Gaga Nikolić je govorio kad se snimao film, o Bože... Dobro, nije ni... Italijan igrao reglavnu... Banovi Strahinja. Banovi Strahinja, ne mogu da se sveti. Kad se snimao, Gaga igrao Vlahaliju i onda su se... borili u nekoj močvari. Dobro. A glavnu ulogu je igrao... Franco Nero. Italijan. I kaže, završi se snimanje, treba da se ponovi scena. Franco Nero donose novi kostim. Isti takav potpuno, ali suv. A kaže, ja nemam ništa, meni ono kako je. Ajde, čisti vodu, pa ponovo. I za kraj jedno pitanje, koliko se deca uključuju u glumu kod nas u Šapcu? Hoće li se nešto raditi dodatno na to? Pa, uključuju se. Imate to Veselo Majmunče koje vodi Ljubiša već godinama, vrlo uspešno, i veliki broj dece je izašao. I Ljubiša i Šarac i Strahinja. Ja se izvinjavam njima, da bih što pre rekla, ja sam, izvinjavam se kolege. Vrlo uspešno i deca, generacija dece izlazi iz Veselog Majmunčeta, neki su pisali i završili akademiju, tako da ima interesovanja. Pre neki dan su imali novu audiciju. Mi smo jedno vreme, stvari još uvek je to aktualno, mi smo osnovali klub mladih talenata Scena Maska,
koji okupi jedan broj dece. Mi nismo hteli da to bude veliki broj, da bi mogli da radimo, sa manjom grupom mnogo lakše raditi. I to prvo je bilo da su to srednjoškolci. Međutim, onda su mala deca počela da nas zovu i da nas mole. Evo, hoćemo i mi, hoćemo i mi. I napravili smo jednu bili grupu od malih. A onda su počele neke velike obaveze i naše i dece. Ne mogu da se skupe svi, tako da to sad malo miruje. Dobro. Pa dobro, deca prvo iz radoznalosti dođu, onda drugo, odmah sebe zamišljaju na naslovnim stranama, na televiziji, što je normalno, jel? Dobro. Ali kad shvate šta je to, koliko tu treba rada, koliko tu treba razmišljanja, napora, onda ostanu samo oni koji stvarno sebe u budućnosti možda i vide u tom poslu, i naravno oni srećnici na kraju koji izađu na neki prijemni i budu primljeni, onda su se zakopali do kraja života. Hvala vam na izdvojenom vremenu za našu emisiju. Jesmo nešto izostavili, hoćemo nešto da poručimo gledaocima, da ih pozovemo, naravno, da pogledaju predstave ukoliko nisu. Evo, možemo da ih pozovemo da dođu da pogledaju našu najnoviju predstavu, Život je san. 13. i 23. 13. i 27. 27. uveče pre predstave će biti i otvaranje izložbe fotografija jednog našeg prijatelja iz Praga u organizaciji Šabačkog pozorišta i scene Maska. Hvala vam još jednom. Hvala i vama. Hvala i vama. Hvala i vama, poštovani gledaoci, i ostanite dalje uz program televizije Kopernikus Zapad. Prijatno i doviđenja.